Roblox, kako on super igra. Vreme da se ulogujem. Okej. Molim! Banovac sam sa 7 dana. What the fuck? Bukvalno. Banovac sam sa 7 dana, znači juče sam banovan. Wow, u 6:12. Ovi ne spavaju. Dobio sam neki diskriminaciju, a rekao sam Black Lives Chocolate. Crni životi čokolada, to ništa ne razumeš, to sam glupo nešto rekao, šta treba da me harassment, šta sam harassment? Sad ću da ih tužim Robloxu i YouTubeu. Danas ću vam pokazati najgore, pet razloga zašto mrzim Roblox. Broj 1. Uvek me banuju što sam rekao nešto glupo. Naprimjer, evo kod ove situacije. Rekao sam Black Lives Chocolate. To ništa ne razume. Na prevodu Black Lives Chocolate znači crna živi čokolada. Black Lives Chocolate. Crna živi čokolada. Vidite zašto mrzim Roblox? Zato što sam rekao nešto glupo. Rekao sam nešto glupo. I što me ovaj diskriminaciju, zašto sam rekao nešto glupo. Bukvalno. Druga stvar, kao što vidite, imam puno igrica. Kao što vidite, imam puno igrica kod Sunđe Boba, naprimjer, Sunđe Boba. Kao što vidite, evo, previše ih je. A neki nisu uopšte ni napravili igru, samo su stavili kao neki baseplate. Evo, to ovako su napravili neke igre. I samo je ovo ploča, ništa više. Laži. Ako nije napravio ovako baseplate, treba da banuju ljude. Kao što vidite, ima mnogo igrica koje uopšte... Samo još ovu, welcome to Bloxburg. Tu trebaš da platiš 25 Robuxa, a ja nemam para za to. Tako da subscribe. Više. Opa, vidi ti to, 9. Nema džabe, nema daje. Kao što vidite, adopt me, najgora igra tu u Robloxu ima i muškarca i žena. Što trebate i za žene samo, kakvi simpovi? Sim. Bukvalno. Četvrta stvar, ne znam šta da brojim. Da, još jedna stvar koju mrzim kod Robloxa. Kao što vidite, evo ovdje na slici. Ima ljudi koji uopšte ne znaju da kuvaju. Vidite ovu picu iz ove žene. Ona je spaljena. Mislim, ako hoćeš da budeš kuvar, trebaš da znaš da kuvaš. Kakva glupa deca. Ima da napravim 10 stvari koje mrzim kod dece. Fair. Broj, otkud znam. Kada, na primjer, završiš da igraš Roblox, pa onda izađeš, pa onda sutradan dođeš, upališ kompjuter, klikneš ili šta god uređaj da imaš Roblox, samo hoćeš da uđeš u login i samo ti piše trebaš da se singapuješ. Kako to mislite singap? Evo ovako, znači prvo si završio i sad ovi neće da ti se čuvaju. Broj 2, nemam pojma. Da, kad smo već kod Robuxa, imam dve stvari, pod A i B. Pod A, Robloxi koštaju nenormalno skupo. I broj 2, prave vidio sa prevaram. Naprimjer, evo ovaj thumbnail. 1 milion Robuxa. I onda vidi ovu strelicu ovdje, vidi. Ako hoćeš pravu strelicu, evo da ti pokažem koja je prava strelica. Naprimjer, evo ovu, ili ovu strelicu. Ili možda ovu strelicu. Ali ne da budeš debil i ovako da pošalješ. Ako hoćeš da prevariš ljude, onda trebaš barem da se potrudiš da ih prevariš. Broj 9. Da, uglavnom deca koji igraju Roblox ne znaju da pišu. NPR. Evo ovakva situacija.
šuti, nemam Photoshop. Zamislite ovu situaciju. Jedan lik, vi, ovi koji gledaju, koji imaju Roblox, plus neko dete, hoćeš da razgovaraš i ovako ispada. Ovo će da kaže ćao. Evo, ovaj lik će da kaže ćao. A ovaj lik ne zna da kuca, a može ovakva situacija. I to je to što se tiče epizode.